Takmičar Dragoljub Smiljanić Gagi prvi je napustio elitu nakon nedelju dana boravka u Beloj kući. Međutim, i tih nedelju dana mu je bilo dovoljno da primeti varnice između Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuše, te otkrio da će njih dvoje vrlo brzo završiti zajedno. Samo je pitanje vremena kad će njih dvoje biti zajedno, to je moje mišljenje. Ta vibracija između njih to vrca na sve strane. Sedeo sam s njima već treći dan, se osjetilo na to varničenje i svi su to primetili. Zato Aneli šizi kad joj se spomene Janjuš. Odmah se skloni od njega. Još je sve što joj se izdešavalo s bivšim Asminom Durčićem, pa se plaši da ne bude ponovo povređena. Strasti su jače od razuma. Ne leči vreme rane, već ljubav. Janjuš čeka samo pogodan trenutak da se odigra pred njom i povuče pravi potez. Dani su u pitanju. Jedino im konce mogu pomrziti ulasci Stanije Dobrojević ili Asmina. Priče o ostavljenoj ženi su na svakom ćošku. Njoj je zapravo teško što je ostavio dečko koji je pun ko brod. Na njoj ni jedne patike nisu ispod 1000 evra, štikle od 2000 evra i tako. Meni je nje žao, ne trpi loše komentare, ovo s Janjušem Jovanom Cvijanović što pokušava da sedi na dve stolice, dotuklo ju je. Iako je on rekao da mu je ona prva, kod njega je sve toplo hladno. Kad su devojke u pitanju, rekao je Gaga, a potom ispričao kakav ga je lom sačekao po izlasku iz Bele kuće. Raskinili smo ja i devojka, tako se namestilo. 2 godine smo bili zajedno, ostavila me zbog komentarisanja bivše na streamu. Kad sam izašao, shvatio sam da me blokirala. Zajednička drugarica mi je potvrdila. Nisam pokušavao da se opravdam niti operem. Videće sama s vremenom šta je. U tom streamu sam pričao o situaciju od pre 10 godina. Bila je situacija kad sam poklonio parfem Slađi Lazić. To je bilo spontano. Pričao o mom parfemu. Rekla je da nije ponela ni jedan. Ja imam 6 i dao sam joj da koristi. Odmah sam se ogradio. Nisam imao ništa s njom. Nisam joj čak ni dao parfem u ruke. Već stavio na sto, zaključio je Gaga.